Halid će da vam izabere u rubrici ili najbolju ribu tog perioda, 80s, na primjer. Ovo je baš koska, ali ja ti nudim fotke, ti biraš. Mogu da pomognu i ostali, a možda poradimo izgled nekad i sad. Pa da će biti tamo. Doda se. Silvana Armenulić ili Hanka Paldum? Ne znam što, i zvezde, i izgled, nekako ono sve zajedno. Ne znam sad da... Eto. Silvana je Silvana. Jel' tako? A Hanku volim. Okej, Silvana. U redu. Idemo dalje. Silvana ili... Sneki. Ostaje Silvana. Ostaje Silvana, dobro. Mada vidi, Sneki isto izgleda, ne menja se svaka čast. Stvarno. Poželjno se ne menja. Ekstra Nena ili Silvana? Sada imamo to ono koje važio i za... Ajde da... Ja bi opet ostavio Silvanu tu na prvo mjesto. Jel' tako? Da. Dobro. Da li to izbog muzike, izbog možda cele priče, jel? Pa, ona je obilježila jedan period sa svojim hitom i pojavom. Silvana je bila jedna estradna ljepotica. Okej, Silvana ili Lepa Brena? Da te čujem sad. Mislim, kako se kaže, Brena je Brena, ja? Vaput je vaput. Pazi, Brena je nešto što se jednom rađa u životu, jedna kompletna ličnost u jednom drugom vremenu, znači Brena. Brena, okej. I dalje nosim njene čarape, nije se pocepala prošle utorke. Okej, Brena ili Vesna Zmijanac? E sad da vidim. E sad da te vidim. E sad. Aj sad. Sad se me... Vidi, obe su fotke baš moćne. Boga mi Vesna, ovde, da te prebacimo 2022. Sve isto. Amrić, li ti radiš negde u kuhinji? Izvini, žao mi je, moraš izabereš. Morat ćeš, ali, i ja sam malo prebirao. Ali da ti kažem, ako je zabiranje, onda ajmo 51, Vesna 49, Brena. A, Vesna, a. Znači, to je to, jel tako? Bravo, Vesnu si izabrao! Evo, kao što si rekla, Vesna, ti i Brena u tom periodu, da, veliki zvezda. Vesna je imala svoj žestok trenutak i u svemu, i u hitome, i u pojavi, i izgledu. Koji je to bio najžešći trenutak, kako se sećaš? Pa, to je svi od početka 80. pa dalje. Pa dugo je trajao taj trenutak. Od Nevere pa... Da. Ali sam bila njegov gost kad nisam bila zvezda. Jel? On je bio velika zvezda, a ja sam mu bila gost. Svaka čast. Samo sam imala Neveru. Samo? Da. Samo jedan. Da. Samo. Ali je super prolazila s Neverom. Vesna je bila medijska zvijezda, top, i bez velikog hita. Pa ne, važno je za najzgodniju i sve živo, ludnica potpuno. Okej.